Poštovani gledatelji, nalazimo se u Rami. Doživjeti zlatni pir nije lako, a to su uspjeli Mato i Ruža Jukić. Dobrodošli u program Pro televizije. I na Brovnici. I na Brovnici, tako je. U Rami na Brovnici. Evo, recite mi, zlatni pir. 50 godina braka je iza vas, a evo, kroz šalu ljudi kažu to su novi zavjeti, to je novo vjenčanje. Pa novi početak i opet život. I opet sve. I opet. Ali to je jedna velika sreća. Kad imaš, ko je znao tada da ćeš doživjeti to. Ali eto, doživjeli smo, petero dice i rodili, dva sina, tri ćeri, sve poženili, poudali, 15 unučadi, 27 nas ima. I svi su mi se iskuprali, nije moglo doći jedan unuk i nevista i ćer, bolesna je mater bila, a ovo je sve bilo. Sve bilo. Sve. Evo, kako je prošla fešta, zabava? Jeste se nadali, evo, i kad se svi skupite na okupu, jel vas čudi da je to sve, evo, nekako i vašim zaslugama? Svi smo mi se iskupili u šestom mjesecu, ćer mi bila krizma. Svi došli. Onda smo svi bili zajedno. Sve se iskupilo. I iskupimo se vaza. Vazda nam dolazi, vazda, ja ne znam, ne mogu biti sretnija nego što jesam. Da. Eto, vazda dolazi, vazda, kad vidiš, to je nešto, vidiš, kad su nam, ova je mala bila. Aha, slika. Kad je se onaj, Zora udavala i ona viče, baba. Kristina, kaže, baba, ja neću plakat kad bude vaša godišnjica. Onda sam bila mala i vidiš, ona je plakala. Kaže, sad ja neću plakat. I ona je bila u crkvi, ona je sva sretna. Da. Neću ja plakat, kaže, ja sam sad naresla. Pa kako neće biti sretni i ponosni na svoje roditelje, jer evo, svi nekako žude i žele tako nešto evo, i postići, napraviti sa životom, jel napraviti, tako? Napraviti, ja. Da. I prije to... Na Stipanj dan smo slavili, imamo unuka Stipu, pa mi svake godine išli tamo u Gradišku, preko granice. On tamo žive, mi bi išli za njegov rođendan, a sad je on došao ovdje i slavili ovdje. I sutra dan onda slavili i opet. Ja. Eto, ne mre biti ljepše nego što je, šta je. Evo, Mato, rekli ste, najljepše je kad su u kući bliznići, jel tako? Pa se mi zapitašmo na šta misliš. Ali evo, baš zajednički suživot, evo, svih tih godina i danas. I danas. A dok je dvoje, lako je i opet. U red. Da. Nekad tamo, nekad vamo, nekad gore, nekad dola, ali na srednji opet dobro. A navikli ste jedno na drugo, jel de? Pa moraš naviknuti, ti joj ne ti joj naviknuti. Ja. Jer čuješ ti, treba to sve izgurati. Radit, živit, mučit se, doći do nečega da moraš živit kad ostariš. Ko se nije sjetio mlad radit, nešto steć, kad dođe u mirovinu, a ova naša mirovina, dobro, ali meni je, hvala Bogu, dobro. E baš to, ova naša mirovina, vi znači niste išli iz Rame, bile ste tu. Išao sam u Njemačku. On je išao, ali kaže, idem ja spijet u klad krmad. Vrađe. Ma ja, vraćam se nas. Malo sam na crno. Nije, radio sam ovdje. Malo privatno, najviše prije, onda kasnije, ako sam počeo start, malo upošto, onda radio u Vodogradu oko 30 godina. Da. Naplaćivo vodu, jeli račune. Snalazilo se. Snalazilo se. Ja. Sve radilo se. Ma dobro je, hvala Bogu. Dobro. Djeca hoće pomoć šta god treba, ali hvala Bogu, ne treba puno. Ali opet hoće, trebalo, ne trebalo, hoće pomoć. Hoće. I mi dok je bilo, ma imao sam i ja veliku želju iskupljat. I godišnje peć od troje do petero jenjaca kad neko dođe. Iskupljanje, veselje. Ma da vidiš ti one slike unici tamo kad su došli gore na rezervaru. Ajde, nesi onu sliku da je vidi samo. Možeš vidjeti djecu.
Ja, ali može. ono je, Može, to je može. prilike slikano kad su vidjeli kako sam mi veselije nanišla, je nevista i ustavkala. Ja. Nismo se mi nadali da je to, ali oni... I onda tako, deverali smo, živili, radili, ali radimo i dan danas. Da ne radimo, eto, to je bilo sve. Aha. Vidiš ti, to je sve. Ovo su nam dica. To je slikano prije 15 godina. Evo ba. To je. Kaj se Viktorija krstala. Ma to je. To slike, to mi imam zespa. Ovo je, ova mi je draga slika, jer... Ovo je vesela. Oni, to, oni to je svi, to. Oni... Eto, dobro je. Što se tiče života... Pa oni su baš, oni su sad vaš život, je li tako? Jesu. Oni su naš život. I sretni kad god oju. Znaš koliko sam pita skuvala? Sada. Peti skuvala. I zaledila i kaže, ma to nećete. Ma daj ti samo piti, osim bojanjaca, osim vama svega. I kad god oju, dane prišao je granicu, mama ja iđem, bude pita. Ja kuvam. Je, znaju šta i čeka kući, jel tako? Znaju. Ali evo i paze na vas, rekli ste malo čas. Pazi. Ovce, ne mogu više ovce, pa svinje, pa dosta je toga. Pa. Dosta je. Paze na vas, jes? Yes. Ajde, yes. Moja, ti daju nam više nešto treba, ali mi imamo. Hvala Bogu. Imamo. Ali opet, oni eto nek se nađe što ta. Eto ima se, hvala Bogu, sve, evo. Imamo kuću, imamo svoje zanimanje. Ne znam, pokuću mi ne treba ništa više nego zdravlja i pamet. Da. To dvoja koji mogu, dobro je. To kad može, može. Dobro je. Hvala Bogu. Evo da se vratimo malo taj zlatni pir sve. Evo, kako ste se vi upoznali? Kako je išlo upoznavanje? Evo kad se sad sjetite tog, to je ipak bilo davno. Znaš kako smo se upoznali? Mi smo gor Drašavo bilo i prtljali u planinu. I iz Ripaca tamo urami od Štita, odmah ono selo kad dolazite u ono iz Romboka. Oni su iz Ripaca, mi i Šlimca i Grobi zajedno stanovali. I sad ona, jedna cura, ona viče, ima matu, on je mornar zborovnice i ona, on joj je momak. I ajde. A mi ono cure iđemo i pivamo iz prozora. I iđe sad, ja znam, prišla je moja jedna rodica sa njom u prozor i ona je prišla, ja sam nju vidjela u crkvi. I on se vratio, na njemu ono bilo, odijelo, mornar, a ja sam, Bože moj, da mi je ono momka. One cure sve, što će ti toliko imaš momaka, daj ti, kaže, još i toga. I aj, to je prošlo. I on se skinio i ono, i Božić je. Ja obukla građanu čurdiju. Znaš šta je građana čurdija? Znam, čurdiju. Znam, ja. Znam. I sada onaj... Aj, moj se vrat isto skinio iz vojske kad i on išao, oni jednoj cur. Ja vičem aj, onaj... Aj, neka, neka. Ja njemu vičem, šta je to, mato? Reko, do Božića se ženio, od Božića ništa. I tako da smo... On nije znao mene, nisam ja znala njega. I tako počeo i godinu dana, išli druge godine se uzeli. Ja. A evo, pročitala sam, vi ste bili tad, udali ste se u nošnji, a evo i sad, kad je bilo ovaj obnova zavjeta, isto ste bili u nošnji, isto tako? Sam bila u nošnji. Sve mi ove večeri mi viču, aj mama ovo obuca, aj mama ono, rekao, neću, ja ću. Ja, svoj nošnji. Samo sam ja svoju košulju dala, bio on u Njemačkoj, i on onaj viče, a išće mi jedan čovjek košulju. Ja spremim to u košlju. Kad sam vidjela na Pro TV-u gore, to rekao, ono je ma košlja. Ma košlja, vraća je košlja. Vraća je u Livno. Ja. Ja, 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 ja. I tako, što ja znam, ja sam jedinica, imam tri brata, nemam sestre. Evo, 50 godina braka i sve što ste uložili u to. I evo, recite mi, koji je razlog zašto je taj brak opstao toliko dugo? Evo, jesu li to, svi kažu neki kompromis i poštivanje, ali evo imate li vi možda neki drugi recept?
Pa to je poštivanje i malo strpljenja. A bilo, svakdje ima trnja u svakome braku. A neko bode, neko nije. Ali svaga ima, dok se dica rađaju, koje se god, jedino sada mora biti je lakše, a nije ni sada. Sad se neće ženiti ako nema kuće, ako nema stana, ako nema. Onda ti nisi razmišljao. Šta sam ja razmišljala, imala 18 godina i 3 mjeseca. A ja? 19. Uglavnom, bila polonjetna. Doma, što onda ti gotovo? Doma se čuvala. Neću se čuvati, udat ću se i gotovo. Ma, ništa, te vera živi. Mado, kako je bilo na tim početcima, evo, baš ta usporedba. Danas, evo, bez kuće, bez auta, bez ovog, nema udaj. Kako ste se, evo, vi snalazili? Kako je se prije? Evo, svi su tako. Fino, kako smo se snalazili. Ja sam došla 13. u kuću. A tamo nas bilo 8. To bila nam nevista. Bilo nas, ona bila 7. Kad sam došla ovdje, jeti neobično, jeti sve ono. Jeti, podigli smo se. Druge godine zapala na stara kuća. Dobro, aj, šta nas je zapalo, biže, dobro, da sad imamo Bog. Imamo. Mado je se pobrinuo da to sve bude dobro. Ma čujete vi, to je sve, sve je to u redu. Kuću drži, krplješ i trplješ. Znaš šta je to, jedno i drugo. Ali više nema krplješa, kupi se novo, ali nema trplješa, nema ni braka. I gotovo. I moja ti, ja bi sada poručio ovim mladim brakovima da ne slušaju puno mamu i tatu. A roditeljem poručio da se ne miješaju mlade brakove, jer dosta i naprave gužu i onda problemi. Ovako pusti njivu dvoje ako se uzuje, neki riješe probleme. Ja, ko je započeo, neki riješi. Ma ja. Ja. I snaći se oni opet. Ovako se umješaju roditelji, oni tamo, oni vamo. Uj, haj, ovdje brak, ko ništa. Pa na kraju opet njivu dvoje se sastane, a roditelji ispanu krivi. A tako i što se miješao. Da. I gotovo. Je. A evo Ruže, to poštivanje, evo. Uhvatiš na sebe da i sad možda i dalje mati ugađaš nekako, praviš ručku što voli ili... I sad. I kava, 3 puta kavu pijemo, šta voli, pojedemo. On ne voli pitu, neko vam je često, voli vama čorbe i ono. Vas da smo zajedno, diđe on, diđe mi ja. Eto. To je recept, di on tu i ja, jel tako? Pa eto, šta on radi... Pomogne mi u meni i tako, sve zajednički. I tako se mora živjeti. Ako dire jedno, i neću ovo, neću ono, samo jedan put nek se okreni, neću. Gotovo je više. Eto. Da. Ali evo, baš mladi, evo, danas, zato sam evo i pitala kako je to i prije i sve. Ta upoznavanja, ta internet, mobitel... Kako evo, vi to vidite sad svojim očima kad znate kako je vama bilo? Jel vidite to kao ispravno, pogrešno? Pogrešno. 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 Da je? Pogrešno. Čak i smiješno, jel tako? Čuješ ti. Vakat je bio prije taki, sad je ovak. Ja ne zamjeram ni mladima, ali nisam ni starima. A ne mogu ja biti sada ko su bili moji roditelji, a niti mogu moja djeca biti ko što je meni bilo. Ja bi tu, samo zna se ipak neki red. Ali sad biti, nema ustali, ne mere ni to. Pa treba pustiti omladinu. Kad je tako došlo vrijeme i gotovo. Ja nisam imao auta. 83. kupi. 83. tek. Na mese sinovaj. Položio im u auto. A u mene sad, ne u mene, nego u svakoga. Unučad, a malte ne reći, ništa provodalo i autobus. Je. Ja čovječe, nema više ni položeno, ni
Ma ništa, suno znaju, vozi vuda. I dobro, dobro je. Samo eto, ima i tog jada puno tim autima. Problema. A šta bi čovjek? Prije se nije moglo bez vola i konja. To je bilo prevozno sredstvo. I ako nemaš vola i konja, imaš rame. Na rame. Na rame. A danas imaš sve lašćine i sve, samo nema pjesmi. Narod je se ušutio. Ja i sad volim narodnu muziku, volim ovo, sve, drago mi je. I veselit se, drago mi je sa djecom. Ovdje je bilo i pojačalo i muzika i sve to se... Hajde, sve je to dobro. Ali hvala Bogu kad se sve vrati kući, zdravo, bez problema, onda si još zadovoljni. Da nemaš baš brige, a ja bih rekao samo je budale sve jedno šta se događa. Mora to je se brinuti. Rekla ste ta glazba i to evo, ja sam baš očekivala kad sam vas pitala da ćete mi reći da ste se upoznali na nekom silu ili nešto. Evo, jeste... Nismo. Jeste silili vi ovako, kako je se to prijelo? A dolazi je on, pa silili smo mi, ali nismo mi dugo išli kad nismo znali za se. Dolazi je on poslije, tu jednu godinu je dolazio na silu. Ja. Nisam često digat, malo nedeljom, brate, ovako, malo ajde, budi, nisam par puta otišao na silu. Daleko mi bilo. Ja. Trebalo pješke, nije bilo auta, nije ništa. Prijat, tati odeš uvečer na sjelo, kad se smrkne, ja vratiš se putem, blato, grdno, nema auta, ma biži, dodijalo više i cure traži pa se oženiš. Ja, ali išli ste radi nje, znači, išli ste? Pa rad koga sam? Ajde, čuješ? Bilo je fino, ali bilo je naporno. Čovječe Boži, se ja sjetim. A eto, kažu, novo vjenčanje, samo nisam vodao pješke nikud. Nisam se mi vjenčali, samo blagoslov nam je dao. Pa ja, ali eto, tako kažu, tako se zavljaju. Ma ja, eto, proslavili. Više su nas djeca natirali nego oni su nas natirali više. Ima 3 mjeseca. Ali neka i treba to. Ne doživi to svako. To ne doživi, ja, ne doživi. Nije to mala stvar. Ima 3 mjeseca, sve se to pomalo. I tu je velika je čast kad imaš to svoj veliku obitelj. Kažeš, to nisi zvao ovoga, što ni kako ću zvat. Puna nas baš jučer je nam bio sprovod, pa mi viču ovi Marijan Podvorni. Ma Ruže, što nisi zvala u svata, rekao, vidio koji, kad sam vidio svaka čast koji iste. I jutar kad sve zajedno i... Dođe kao neka repriza, ono, bili ste sami vas dvoje, a evo što sve imate sada. 27 nas. 25 znači od nas dvoje. Da. Eto, još nam ova čer nema dici. Udalo se tek ova. Ja, dobro. Nemačku. A tamo je opet ide u školu, ja sam vikao, aj to ću... Uda zavišla pravo i radila i otišla tamo. Džaba je dođe drugi i odvedeti, a ja. Ti se patio i godio. Je, ali to je tako evo, i za vas bilo, to pa je taj neki svijet, prirodni. To... Samo sam jedan put rekla moja Kristina što se ne udaješ, kaže ona. Ama, ajde puneš. Ja sam 17 godina išla u školu, kaže, ja sam tek sad počela živjeti. E tako je. Ali i to je razlika, koliko je prije, znači i sad evo, koliko je ta škola i neko... Sve. Neko zadovoljavanje sebe, ajmo reći da u tom nekom smislu oduzima i vremena i koči neki ovakav život koji ste vi ranije svi vodili. Sve. Je. Ali evo sad po Njemačkoj su udali su se i sve, ali vi kući svoj mir kad imate, to je najljepše, jel de? Najljepše, baza nas zovu. Ali ja opet priča. Kažem hvala Bogu, sastajemo se, veselimo se i raziđemo se u miru. I hvala Bogu da je tako. I odmah je dobra. Sve je to dobro. I najsam sretnija dok mi svi jedne drugima dolaze.
i pričaju i sazivaju se sve. Ima i petero, ali vas da su svi zajedno. Radi li kod vas Skype, WhatsApp? Zovete li se na pozive? Redovno. Možda. Ma ja. Možda. Ovo su nam sad kupili kad je se Kristina udala. Da imamo. Znaš ti kada je to kupljeno? To je kupljeno meni za rođendan. Kada je bio rođendan, onda su oni svi iskupili pare i kad su došli ovdje, odjednom meni mobitel, njemački Kristina donijela. Kad je rođendan bio, slavit ćemo rođendan i onda mi kupio ovaj. Evo vam, kaže, neki mart. Ja, izgoda živa, nazovete se, ja, vidite sve. Svidimo se i što. Ko uživa? Sad ću ja nazvat Kristinu da joj pokažem ko mi je došao. Kako mi je lipa, cijela mama. Ko brani. Jeste li stigli kući? Nis. Nismo. Nismo, tata i mama još 300 i nešto kilometara. Dobro, eto, glavno, eto, samo da ti pokažem. Koga imamo u kući gostima, jel vidiš? Eto, prekrasno. Hvala vas sve. Eto. Ajde, dobro. Ajde, s Bogom, s Bogom. Bog, bog. Ajde, bog, bog. Bog. Eto. Pa fino je se ovako nazvati. Evo, baš ono što ste rekli, kad imaš koga nazvati. Kad imaš koga, ja. Punčad, vas da zovu, vas da... Sajno se čujem svaku večer od kada se udala. Svaku večer, jedino ću negdje otići na selo, što prije nazovem, otišao se, nemoj me tražiti. Ja. Mislim, dugo je bila i sa nama tu i udala se... Pa ja, navikli ste se na nju, ali ja. Svako svoj put nekako. Ma Bože moj, jer čujem se sa svima, hvala Bogu. Evo sad, Rama... Evo, kad usporedite prije i sad, evo, društva šta imate, evo, malo prije ste se šalili na taj račun, evo, za evo, ove što su i pomrli. I... Ima, no, mi, ima nas, živi, mi sad... Ima društva, jel? Odemo i... A ima jedna te ista ekipa, brate. Ja. Znači, pravo kaže, ima nešto ono varedno, malo se nekad sastaneš kod crkve ili u gradu ili ono, ali ima jedna druga ekipa koji... Jednom ovdje, drugi put na drugom mjestu, tako da sastavimo, provesalimo se opet. A bitno je da ima neko za ekipu i društvo. Pa ima, mi imamo. Ma i bilo nas je puno prije, svaku večer ovdje, ali nestalo je. Kako je rata? Svaku večer, karata, sedmice, prišpila. Iz ove se kuće neka znalo. Na posao ovoj trojiću. E, da. Karte bi se igrala, popi, mezu. A sve to bila jedna ekipa. Nas, 5-6 do 8. Nošeli supruge. I eto, tako izmješano bilo. Radila se, veselila se. A i rat je učinio svoje. Pomrsio je razum ljudima. Nisu ljudi ko su prije bili. Nešto. Najmni malo stariji, malo ostarili. Mladost. Otišla u kafiće i tamo. Nema. Ne sili se više s tim, je gotovo. Nema sili. Ima toga više. A kad je bio rat, pa ono ovdje u nas bile izbjeglice po prozoru i onda. Svaku večer skoro ovdje su iskupljene sa mladima. Nas dvije bi otišli u tuđu kuću na selo, njih ostali ovdje. Jer sam imao svoju djecu tada, mislim, bilo mi je neugodno ispremiti u grad onda. Događalo se svašta. Rađe je vam kuća, veselite se. Pa tako je najbolje. Imamo kuća, evo vam u kući sve. Ja, imate sve, ne trebate nigdje ići. I znam gdje su. Znaš gdje su. Oni, mama, doće nam ovaj, doće onaj, podvi pite skuvaj i svega. Vas da je bilo, ajme mi, mene zovu Šlimačku, ako sam ja šlimica. Ajme mi, ko Šlimačke, kod nje ima vas da. Najretniji si, kako bi rekao sam, dok im jednim jorganom pokrivaš. Kad narastu,
Mala dica, mala briga, velika dica, velika briga. Sve ti je ne dohvat ruke. I više sad ima dijete, para, nego prija čovjek, žena koji su imali djeci. Prešla su se neke granice dopuštanja, slabo se šiba koristi, nema više toga. Nema šibe. Sad rođendani, Božić, kad je god koje, mi vas zadilimo. Šiba, to je šipka buna. No, ja to, šta je? Pa ili ti kad iko išu bu? Pa prija ti je bilo, a sad ne smiješ. Da. Ajde, on vas u Bosni još smiješ, a u Hrvatskoj tamo. Ako mu išta, ako je prijavit ćete. Moja hrabri telefon, reklama ja, i pomalo. Ja, moj, brate. I šta? I opet tri vrote što ga hoće da odgoji. Da. Čuješ, ja ti kažem, lako je opet dijete odgoj koje je Bog nadario da hoće slušati. Ako se ono ters rodi, ja vas da kaže ko je ters bebom, on je i dedom. Ja, to ima sigurno. Ja, imaš ti, jadni roditelj bi to dotjerali da je u red. Ali, ne mere sve dotjerati u red. Kaže, krivi su roditelji, mogu biti krivi roditelji, ali nisu za sve. Rodi se ono. Naopako. Naopako, baš tako nešto. Evo da se evo vama malo vratimo. Kako izgleda vaš jedan dan, evo, od jutra do mraka? Pun smijeha, jel? Jutro će nama pratar doći i ja. Mato izlazi i viče, koliko je sati, kaže on, pola osam ili je sedam. Eto koliko ti voliš. On izvršao, ja sam privrnem i zaspala. On viče, ružo, bonajde. Saje, popijemo kavu, doričku jemo. Uštalu. Koješ ti je fino, moje malo. Krave imate, držite, jel tako? Imam dvije krave, imamo tela, imamo koke. Koješ ti je fino, moje mata se ranije probudi kako išao na posao. Naučio se rano bud. I ja sam za tijelu ugla sad. Iznese luk, fina, nalaži vatru, čeka je gotova topla soba, zimi, a ljeti ne treba. Ma ja. I onda probudimo. Obavezno doručak. Pa makar to bilo slanine i kruva. Najdraže slanine i kruva. Ja, i lisa. Eto. I onda, ma da im štala. To ste rekli, znači da i dalje, evo, bez obzira i na sve i na život, i dalje radite, evo, malo prije smo pričali, i drva cijepati, i evo, i krave imate. Koliko je bitno za vas, evo, da imate i zanimaciju i da zajedno, evo, radite oko nečega? Četiri vašće imam. Posa, vas da nam je, što će ti, mama, toliko, što će ti. Ali vas da ne mogu biti u kući, vas da radim. Hit. Dok čovjek radi, ne sjedi. Ne boji se gladi. Je li tako? Ali lijen čovjek prije oboli nego ona što radi. Da. Sigurno. I volim raditi. A i moram raditi. Neka treba, evo, šta bi da ne radite, evo. Je li tako? A čije zbune? Dok vas još služi i dok možete. Ma svak te malo bolje oni voli od tvoji kad bolje radiš. Ej to. Ima u nas u selu. Da nema i niko koši, ni krave. Ma tako je svak, da biže pušti selo. Ma ja. I onaj kaže, ja vičem, a sad ćemo cviće zalivat. Bilo ono viseće, dvoje, troje. Ali on ga mora skidivati i zaliva, onaj skin. Bez kotor rati, traju večeš. Rekao, bolje i to nego legni, pa mislite ono, mi oboliš. Rat vam o svemu. Ako ti nemaš nikakve zanimacije, legni, pa mora ti doći neki misao i oboliti. Raš misli, ako odiš, radiš, doješ, popiješ kavu, ručaš.
sve veselo. Ne bereš ni ugladni, tako ništa ne radiš. Ja, je. Pa je, je tako je. Pa, hvala Bogu, mi ne pijemo likova, niti imamo šećer, niti imamo tlak, niti imamo... No što nema šećer, 50 kila ja kupio nedavno. Pa ja, kako ne. Pa kako će vas bol kad se ovako smijete? Vidim da veseli ste. Pa eto, šta je? Veselje je najbolji recept, jel tako? Evo ja ti, kad se mi iskupimo, ima jedna ekipa. Mi, vrat, malo i popijemo, ne moramo popiti ko prije, malo popijemo, malo iz cirkuzima, malo... I zatvorimo vrata, šta je bilo tu večer u kući, nema u selu nema priču, dalje. Nikoga, ništa, sve u redu, dobro. Pa, dobro je, hvala Bogu, ma nema. Ja sam zadovoljan. Bože, podrži gotovo, šta bi ja drugo. Jeste vjerovali vi u vaš brak onako od početka i da ćete preživjeti sve ove godine zajedno ovako kako jeste? Vjerovali jesmo da ćemo, ako budemo živi, ja. Ako nas Bog poživi, vidiš, jednog nestaje ili oba dvoje. Nismo nikad... Niste planirali, to se ma, ne planira. Ja, nije... Ne, 40 godina smo isto slavili. Svi se i onda iskupili. I onda smo slavili. Ako je, nismo mogli misliti da će dočekati. Ja, šta ću. A čuješ, ura mi je još sramota se rastat. Ja. Ja ne znam kod vas. Biće to uvijek sramota, ali nešto sve češće meni se čini. Pa čuješ ti, nije oni, nema puno urami rastava vrakova. Pa ima i opet. Ma da vi mladi, pa nema ja, puno. Nema puno. Nema, još se malo tu drži. Nije sramota, drži. Božako. Ma drži se tu malo vjere i onoga, znaš. Nije. Onog unutarnjeg. Malo su drugčiji krajevi, Rama, Tomislav, Kupres, Livno, hvala Bogu. Ali Bog ti je rekao, ti se čuva, ja ću te nagledat. Ako ti neš čuvat i neš radit. Ako neš i radit, nema. Pa vidite, ako neš se čuvat, ako neš radit, neš te Bog dat, ništa dat, servirat, evo, izvoli. Ne. Nego, ne. Radi i ne boj se gladi. Oj, da veraj kako se da verat mora i kad nije ured primi da je dobro pa će biti neka dobro. A bez patnje nema života. Evo Mato i Ružo, ja vam želim još više zdravlja, ljubavi, koliko god to bude moglo trajati. I mi tebi sve najbolje, da najiš lipog momka i da ti Bog podari dobru sreću. E, oće, nadamo se. A vama, poštovani gledatelji, šaljemo srdačan pozdrav.